Evo male vevrice. Gde? Stala je tu. Gde vevrica? Gde je mala? Gde je mala? Eno je. Ali vidite, eno je. A ima još. Ali su se sakrile, smirile si. Pa gde je mala vevrica? Pa gde smo? O, bazi, što smo lepe. Što sam srećna što sam vas videla. Mala repatica. Aha. Mnogo sam srećna što sam ih videla. One su nekad bile ispod našeg prozora. Pa posekoše drveće. I one pobegle negde. A gde su druge veverice? Čujem nešto šušti, šušti. Neko, šta je to? Ano male repatice.